Zdravo svima, gde je vaša sreća u horoskopu? Pronađite fortunu ili tačku sreće i onda ćete naći zapravo područje koje je pod, što mi kažemo, srećnom zvezdom. Iako fortuna nije zvezda, ona je jedna od mnogih arapskih tačaka koje proračunavamo, iako možda negde najpopularnija, postoji mnoge druge tačke kojima ćemo se baviti tokom nekih narednih klipova. Da bi fortuna ili tačka sreće bila jaka, snažna, istaknuta, najbolje bi bilo kad bi bila u uglovima horoskopa, odnosno negde pored ascendenta, descendenta, MCA i ICA, odnosno vrha prve, četvrte, sedme i desete kuće. To su kardinalne kuće, snažne, jake i planete i ovako tačka fortune ako se nađe tu, ona je snažna i istaknuta, što je, da kažem, jedan već od bitnih i važnih razloga da ona ima snagu u vašem horoskopu. Druga stvar je da fortuna ima dobar aspekt sa svojim dispozitorom, odnosno vladarem, ili da je on negde u horoskopu dobro postavljen, pogotovo ukoliko sa njom ima i trigon, sekstil, a ponekad i konjunkciju, naročito kada je u pitanju benefik. Šta to znači dispozitor? Recimo, ako je vama fortuna u znaku lava, onda gledate kako je postavljeno sunce. Ukoliko sunce koje vlada lavom, odnosno tom fortunom, jer se ona nalazi u lavu, ima recimo trigon, sekstil ili konjunkciju sa suncem, onda zaista možemo da kažemo da u toj oblasti, u toj kući gde se fortuna nalazi, osoba zaista može da ima sreće i da doživi veliki uspeh u skladu sa kućom i pozicijom gde se ona nalazi. Dakle, da bi je fortuna bila aktivna, da bi dala tu neku svoju sreću, morao bi njen vladar da bude dobro postavljen, naročito da je u dobrom aspektu sa samom fortunom. Ako bi recimo fortuna bila u strelcu, onda gledamo Jupitera. Iako Jupiter se nalazi u dobrom znaku, u dobroj kući, još ako ima aspekt sa samom fortunom, zapravo je onda tu velika sreća. Naravno, teško ćete vi pronaći sve te aspekte u vašem horoskopu, ali da vidimo mi kada se Venera nađe u kućama, gde i kakva sreća može da vas prati i gde možete da imate uspeh. Prva kuća, već sam rekao ascendent, što je bliže ascendentu, to je negde snažnija fortuna. I ovo je jedno polje koje samo po sebi predstavlja zapravo vaš podznak. Ako imate fortunu u prvoj kući, pa to može da kaže, možemo da kažemo da ste rođeni negde pod srećnom zvezdom, iako fortuna nije zvezda, da kažemo pod srećnom tačkom, jer prva kuća predstavlja život, predstavlja vaš karakter, pa na neki način neku sudbinu koju živite. I fortuna u prvoj kući, velika zaštita od različitih opasnosti, ali sama po sebi daje da osobu prati sreća. Možda je sreća negde i najbitnija kada je u pitanju život, jer ukoliko imate sreće, naći ćete se na pravo mesto, u pravo vreme i na taj način će jednostavno uvek da dođe do nekih okolnosti, ljudi, situacija, informacija koje za vas mogu da budu bitne i koje će u jednom trenutku da donesu neke plodove. Tako da je prva kuća jedna od najboljih pozicija za fortunu, jer ona predstavlja samu ličnost, čak je dobra i za zdravlje. Prva kuća je telo, fizički izgled, karakter, sve te stvari su negde zaštićene, dobre i osobu možemo da kažemo da prati neka opšta sreća kroz život. Znači, ove osobe nemaju malere, nemaju pehove, nisu podložne različitim dramatičnim životnim okolnostima. Tačka sreće je zapravo u njihovoj kući, u prvoj kući, kao takva ona zaista donosi jednu opštu sreću kroz život, ali i zaštitu od potencijalnih loših opasnosti. Ukoliko bi recimo u horoskopu bile neke opasnosti od drugih planeta, onda bi fortuna ili tačka sreće definitivno ukazala na
to da se osoba svakako izvlači iz bilo kakvih problema. Tako da je definitivno fortuna u prvoj kući vrlo dobra, vrlo snažna i možemo da kažemo, naročito koliko je dispozitor postavljen dobro, da je ovo srećna osoba i da će imati prilično srećan život. Kada se fortuna nađe u drugoj kući, druga kuća inače predstavlja novac, materijalno stanje, pa ako imate fortunu u drugoj kući, naročito ako je dobro aspektovana sa vladarem druge kuće, definitivno ćete imati kroz život sreće sa novcem, zato što je to polje koje obasjava fortuna ili tačka sreće. Naravno, nije druga kuća samo novac, odnosi se i na mnoge druge stvari, ali za ono što je negde za ovako kratak klip koji ne možemo sad puno svakog kuće da obrađujemo, ukoliko se fortuna nađe u drugoj kući i ukoliko je dobra postavka fortune, definitivno imate sreće sa novcem, pa će novac kako tako uvek da dolazi do vas. Koja će biti količina novca zavisi naravno i od svih drugih elemenata horoskopa, ali možemo da kažemo da ova osoba na neki način ipak ima sreće sa novcem i uvek može da se bavi nekim poslovima i oni će uvek doneti novac. Dakle, fortuna u drugoj kući, vrlo lepo postavljena, donosi sreću sa finansijama, novcem, zaradom i svim onim elementima koji predstavljaju različite materijalne vrednosti, pa i nekretnine i mnoge druge stvari. Ako se osoba i bavi nekretninama, različitim finansijskim transakcijama, sve je fortuna, da kažem, ovde donosi vrlo jednu snažnu, lepu poziciju i sreću sa novcem. U trećoj kući, koja je inače kuća intelekta, racija, razuma, obrazovanja, škole, druženja, rodbine i mnogi drugih stvari, definitivno da ćete biti srećni u ovim okolnostima sa braćom, sa sestrama, recimo to je uvek fenomenalan odnos, preko njih može da vam dolazi sreća, pa čak negde iz okoline, pa možda iz komšiluka, jer je treća kuća i komšiluk u kojem živimo, pa ako je tu fortuna, ko zna ko se negde nalazi blizu vas i ko u jednom momentu zaista može da vam donese neku sreću. Ovo je kuća intelekta, razuma, racija i kao takva kuća, fortuna ovde donosi sreću, radost, ispunjenje kroz bilo kakve intelektualne stvari, komunikativne stvari, poslove koje su povezane sa sličnim temama, putovanje, naročito ona kraća, sreća u školi, naročito u osnovnoj, za one osobe koje su, da kažem, još negde male, imaju fortunu u trećoj kući, znači imaće sreću u školi, šta god to bilo, neka sreća će ih pratiti. Definitivno da je fortuna u trećoj kući zaštita u saobraćaju, pošto je treća kuća su kola, vožnja, ulice, putevi i mnoge neke druge stvari. Uvek ćete imati sreću da baš nađete onu knjigu koja je možda retka, negde vam treba, jer to je opet treća kuća. Pa sav intelektualni razvoj, sve komunikativne stvari, okolina, braća, sestre, pa čak i kola koje kupujete, eto, iako nisu nove, imat ćete sreću da budu dobra, čak iako su polovna. Tako da, gde se nađe, ono će tu uvek da donese neku radost, nekad veću, nekad manju, zapravo neku sreću, nekad veću, nekad manju, ali je to uvek neka sreća koja može zaista da nas to raspoloži, a nekad, Bogom, i da donese krupnije stvari kroz život. Kada se nađe u četvrtoj kući, to je dosta dobra pozicija, jaka pozicija, zato što je četvrta kuća inače kuća koja predstavlja porodicu, nasleđe, pretke. Obično, ako je fortuna ovde, ne bi trebalo da bude nekih teških dugova predaka, nekih porodičnih prokletstava, jer fortuna može zapravo ovde da donese sreću kroz nasleđe, tu imate blagoslove predaka. Tu vidimo možda da je u liniji predaka koji su živjeli bilo dosta sreće u njihovim životima, što je automatski se negde prenosi na vas, na porodicu, pa možete biti rođeni u srećnim okolnostima, gde se roditelji slažu, gde u kući sreća, radost, mir, harmonija, veselje, sve je to tačka sreće, onda i vi
imate tendenciju da takvu porodicu stvorite. Tako da je to na neki način jedna baza, jedan temelj horoskopa četvrta kuća i predstavlja zaista neku sreću koja potiče već iz kuće i naravno nastavlja se dalje. Istina je da ovo je kuća kraja života, pa i kraj života može negdje da bude srećan, ali ovo može da bude sreća sa stanom, sreća sa kućom, sreća sa nekretninama, više nekretnina, možda neko dobija neke nekretnine, možda na bilo koji drugi način jednostavno dolazi, odnosno sreća do njega dolazi kroz nasljeđe, kroz pretke, kroz roditelje, kroz njihovu neku imovinu, kroz nekretnine i kroz sve one neke lepe stvari koje porodični sistem daje kada ima kvalitet, kada ima trajnost, daje stabilne, harmonične, srećne osobe, jer kad imate podlogu u polju detinjstva, ne zaboravite da je četvrta kuća i detinjstvo, onda definitivno ako je detinjstvo dobro, da si psihički, emocionalno i intelektualna osoba dobro razvija, što je podloga za veliku sreću kroz dalji život. Kada se nađe u petoj kući, koja inače kuća sreće, ovo je možda jedna od najlepših pozicija fortune, naročito što je ovo kuća ljubavi, kuća potomstva, kuća zabave, kuća svih onih lepih stvari koje volimo da radimo, da posećujemo, da u njima uživamo. Iako imate fortunu u tački, izvinjavam se, fortunu u petoj kući, tu onda dolazi jedna vrlo onaka euforična sreća kroz ljubav, kroz ljubavni život, kroz odnose, kroz recimo potomstvo, lako se dobiju deca, deca su srećne u tom nekom kontekstu, imate sreće sa decom, a i njih negde prati sreća. Također ovo je kuća svih onih lepih stvari, zadovoljstva, tu su provodi, putovanja, zabave, jednostavno jedan bogat, zabavni život koji fortuna donosi, znači ovim osobama nikad nije dosadno, one uvek nađu neku zabavu, uvek ima dinamike, aktivnosti, to su peta kuća uvek predstavlja izlaske, kafiće, restorane, bioskope, pozorišta, koncerte, sve ona mesta zapravo gde doživljavamo neku lepotu, zadovoljstvo, kreativnost, uzdizanje neko. I kada je fortuna u petoj kući, zaista može da donese mnogo, mnogo lepih stvari, trenutaka, ljubavi, puno, puno sreće u ovim segmentima kada je u pitanju peta kuća. I ne zaboravite, naravno, ovo je kuća kocke, kuća jednostavno koja predstavlja i igre na sreću, jer peta kuća inače predstavlja igre i zabave. Pa ako imate fortunu u petoj kući, ako je dobro postavljena sa dispozitorom, ja sam jedan klip i snimao baš o igrama na sreću, ali evo i da pomenemo da fortuna u petoj kući je jedan od indikatora dobitaka kroz igre na sreću. Ukoliko je dobro postavljena, to su onda veće nagrade. Ukoliko je osrednje postavljena, osrednje su nagrade. U svakom slučaju, ovo je jedna lepa pozicija i može zaista da donese sreću kroz sve ove životne segmente. U šestoj kući može da bude sreća sa poslom, pošto je šesta kuća posao, rad i neka svakodnevna rutina koju obavljamo, pa osoba se u tome negde osjeća zadovoljno, ispunjeno, to je neopterećuje, a može zapravo da ima i sreću kroz posao, jer to je zapravo polje radnog mesta, polje posla, okruženja na radnom mestu, pa čak i ako ima, ako je vlasnik nečega, onda su to zaposleni kod nje, pa je to sreća preko zaposlenih koji su dobri, koji su kvalitetni ljudi. Ovo je također kuća bolesti, pa je fortuna ovdje opet neka sreća koja može osobu da prati kao dobro zdravlje, ili ako postoje neki zdravstveni problemi koji se budu pojavljivali sa fortunom u polju bolesti, osoba će nekako da se izleči ili da jednostavno dođe do boljih rezultata, do bolje pozicije, a možda i do nekog potpunog izlečenja. Naravno, kućni ljubimci, uvek je sreća imati kućne ljubimce sa fortunom u šestoj kući, oni donose puno pozitivne energije, svojom energijom mogu čak da ponište neke loše stvari u prostoru, ali napravit ću jedan klip posebno tome da vidite kako domaći, odnosno kućni ljubimci mogu da zaštite prostor, naročito kada su to mačke u pitanju, ali i psi.
Oni su uvek vezani za šestu kuću, pa fortuna u šestoj kući daje neku sreću i trebate uvek da imate nekog kućnog ljubimca. Ako me fortuna u šestoj kući, ona će da prikuplja i za vas negativnu energiju, ona može da je transformiše, čovjek ne može, i na neki način imate sreću koja vas prati preko kućnog ljubimca. Fortuna u sedmoj kući, kući odnosa, kući braka, primarno, naravno ako je dobro postavljena, ukoliko fortuna ima dobrog dispozitora, vladara, još ukoliko je sa fortunom povezana lepim aspektom, imat ćete sreće u braku, kroz partnerske odnose generalno, u saradnji sa drugima, na sudovima, procesima, svim onim što predstavlja sedma kuća, ako se bavite javnim životom, negde i u javnosti, s obzirom da je ovo polje koje predstavlja i javnost na neki način, ali da se vratimo na onu primarnu stvar, ovo je polje braka, sa fortunom u polju braka i sa dobrim dispozitorom, sigurna sreća kroz brak, uspeh kroz brak, finansijska podrška kroz brak, sve se dešava dobro od braka, pa ja savjetujem obično onima koji imaju fortunu u sedmoj kući, što pre uđite u brak, jer tu tek kreće vaša sreća. Ako imate fortunu u sedmoj kući, naravno, dobro postavljeno. Kada se nađe u osmoj kući, s obzirom da je ovo najproblematičnija kuća, kuća opasnosti, kuća smrti, kuća svih onih negativnih sila, od zaposednutosti, crne magije, različitih prokletstava, malera, pehova, svih negativnih elemenata, sa fortunom ste ovdje na neki način ipak zaštićeni od svih ovih destruktivnih sila i energija, i ukoliko imate dobro postavljenu fortunu u osmoj kući, vi ste zapravo zaštićeni od svih tih malera, pehova i negativnih energija koje mogu da budu usmerene protiv vas. Ovo je također kuća nasledstva, sigurno nasleđujete nešto što je vredno, pa od tog nasledstva dolazi i neka vaša sreća. Također, ovo je novac partnera, što znači da ukoliko imate fortunu u osmoj kući, udajete se ili se ženite za osobu koja finansijski ne mora da bude bogata, ali negde jako stabilna. Ako se bavite okultnim, mističnim stvarima, ezoterijom ili bilo kojim oblikom sličnih nekih znanja, fortuna u osmoj kući donosi sreću upravo kroz ove oblasti, em što ćete puno naučiti, znati, em ćete to moći da iskoristite i u vašem praktičnom životu, jer je fortuna zapravo u osmoj kući koja upravlja svim ovim stvarima. Naravno, sreća može biti i kroz neke seksualne odnose kojih može da bude dosta, to je fortuna u petoj, fortuna u osmoj kući, koje su kuće seksualnosti, ali i mnogi drugi stvari, nećemo sada sve da pominjamo. U devetoj kući, naravno, ako je dobro postavljena fortuna, vama je sreća negde daleko u inostranstvu, pa sa fortunom u devetoj kući slobodno možete da idete u inostranstvo, sigurno ćete doživjeti neku sreću tamo, kroz posao, možda financije, možda neku ljubav, ko zna šta vas čeka, ali vas sigurno čeka neka sreća ukoliko odete, pa čak i ako ne odete da živite u inostranstvu, putovanja su za vas sreća. Biće puno putovanja, posjetit ćete različita mesta, različite kulture, upoznat ćete tamo različite ljude i na neki način to će biti deo neke vaše sreće koju ćete vi da proživljavate. Ovo je sreća na studijama, jer su deveta kuća studija, visoko obrazovanje, sreća na putovanjima, kao što sam rekao, svi duhovni elementi, filozofski, da kažem, aspekt života ide kroz devetu kuću, pa je onda to sreće koje vi proživljavate kroz razna ideološka znanja, filozofiju, obrazovanje, duhovnost, sve ono što vas povezuje sa nekim višim stanjem svesti, što je na neki način možda i prava sreća sa ovom fortunom. Tako da u duhovnom nekom smislu reči, ako imate fortunu u devetoj kući, osjetit ćete duhovne vibracije, duhovne dimenzije, konekciju sa višem stvarnošću, možda i neka iskustva koja će vam biti negde, da kažem, srećno, ali paranormalna, u kojima ćete možda uviditi neke stvari koje niste mogli da vidite iz ove perspektive. To su zaista jako interesantna duhovna putovanja, putovanja koje imaju veze sa nekim svetim mestima, sa mestima sreće, ali i tamo na tim mestima sreće uvek ako imate
posetite nešto gde treba da bacite novčić i da vam se nešto lepo desi na nekim mestima, da zamislite neku želju, sa fortunom u devetoj kući, u kući inostranstva, putovanja, zapravo to negde treba i da uradite. Ovo je takođe sreća u sportu, fortuna u petoj kući takođe daje sreću u sportu. Ovo je takođe kuća velike sreće i ukoliko imate u devetoj kući, zaista može da vas prati sreća na mnogim životnim poljima. S obzirom da je to aspekt i trigona između prve, pete i devete kuće, kao kuće koje zaista donose sreću kroz život. U desetoj kući definitivno fortuna će dati sreću kroz karijeru i ukoliko imate fortunu u desetoj kući, što je bliža uglu, vrhu desete kuće, to je snažnije. Ako je dobar dispozitor, sigurno ćete imati sreće u karijeri. Mnoge osobe koje su na visokim pozicijama, koje su profesionalno ostvarene, koje su na neki način dostigle neku svoju željenu ideju kroz desetu kuću, kuću karijere, imale su fortunu upravo u desetoj kući, kući karijere, znači za vas je sreća, karijera, status, pozicija koju ostvarujete kroz život, što je sve simbolika desete kuće, iako je ovde fortuna, ja često kažem Venera, pošto negde ima i ona simboliku, te da kažem neke sreće, ako je fortuna u desetoj kući, vaš put je kroz karijeru, kroz posao, kroz ambiciju, tu ćete zaista doživjeti uspeh, poziciju, moć i veliku sreću. U 11. kući, kući prijateljstva, kući koja predstavlja različite udruženja, kući koja predstavlja naše nade, planove, naše ideje, sve ono što na neki način možemo kroz ovu kuću da dobijemo, bit će srećno. Jako veliko bogatstvo i velika sreća imati dobre prijatelje, mislim bliske, ne mislim na širok krug, nego neki uži krug. I tu je vaša sreća, u druženju, u prijateljima, u jednostavno sreći koju preko njih doživljavate ili sa njima je doživljavate, ili će oni biti vesnici, nosioci neke sreće, pa će vam nešto pomoći, otvoriti, dobit ćete od njih neke informacije, neke konekcije, ko zna šta sve, znači polje prijateljstva, održavajte, lepa prijateljstva, budite srećni sa prijateljima, jer će i oni biti srećni sa vama, a ovo je zaista jedna prava sreća i veliko bogatstvo imati tako dobre, kvalitetne ljude u okolini koji vam uvek na neki način donose sreću ili preko njih doživljavate neku sreću. Takođe, ostvarit će se vaši planovi, vaše namere, vaše ideje koje su povezane sa nekim dobrim stvarima, jer to je kuća planova, namere, ideja, ali ovo je kuća novca, pošto je druga od desete, takođe dobar aspekt za finansije, za novac i naravno za sva udruženja u kojima se nađete, prati vas sreća, udruženja na bilo kom nivou, bilo kom obliku, sve je to povezano sa 11. kućom, različiti klubovi, pa mogu da budu i sportski klubovi, pa mogu da budu i različite druge duhovne organizacije, sve što je vezano za neke udruženja, za neko zajedništvo, za neku grupu koja se bavi nekim stvarima, da li je to vezano za neku ideologiju, duhovne principe, posao, različite sportske, neke možda klubove, dešavanja, sve je to 11. kuća i tu definitivno možete da imate puno sreće. Imamo 12. kuću kao poslednju kuću, generalno sama po sebi kuća karme, kuća prethodnih života, kuća povlačenja, kuća svih onih unutrašnjih, psihičkih, odnosno potisnutih psihičkih stvari koje vidimo i mnogo drugih nekih stvari. 12. kuća na neki način prima fortunu gde ona donosi sreću upravo kroz ovakve stvari. Možemo da kažemo da ta osoba ne da vuče ipak neku dobru karmu iz nekih ranih života, znači vuče sreću kroz 12. kuću, pa su u prethodnim životima možda bile neke dobre aktivnosti, pa osoba time negde zaslužila, možda i dobila neku dobru karmu koja se manifestuje kao zaštita od različitih potencijalnih opasnosti u 12. kući, ali ovo je, kažem, kuća podsvesnog sadržaja, ono što je potisnuto duboko u nama, pa kad imate ovde fortunu, iako takve stvari postoje, ili ćete se sa njima izboriti, ili jednostavno takvih stvari negde uopšte i nema.
Ako se bavite bilo kojim oblikom duhovnosti, kreativnosti, spiritualnog razvoja, svega onoga što pokriva 12. kuća, to je za vas najveća sreća, bavite se takvim stvarima. Često je ovde, može da bude sreća u nekoj vrsti povremene osamljivanja, gde osoba sama kroz određene svoje neke aktivnosti koje su kreativne ili duhovne može opet da doživi neki uspon sreće, možda se baš lepo osjeća u takvim okolnostima, ako odete negde daleko preko okeana, na ostrvo, ostrovske zemlje, što predstavlja 12. kuću, tamo vas čeka neka sreća, pa bi to odavde, recimo, iz Srbije ili sa Balkana bila Amerika ili Australija ili Novi Zeland ili neka druga udaljena mesta koja predstavlja 12. kuća. Tamo neka sreća stoji, neka sreća vas čeka, kroz šta tačno otkrijete sami ako odete tako negde, ali definitivno sreća ovde postoji. 12. kuća inače nije po prirodi neka srećna kuća, ona je zatvorena kuća, zatvoreno polje i sama po sebi predstavlja više poniranje u sebe, u duhovno, u podsvesni sadržaje. Ume da bude ovo kuća tajnih neprijatelja, pa je to opet neka zaštita od svih tih nekih stvari, ali ja nekako uvek gledam da je 12. kuća vezana za molitve, meditacije, različite duhovne iskustva, snove, astralne svetove, sve one paralelne dimenzije koje su stalno negde prisutne u našim životima. Pa ukoliko se bavite takvim stvarima, pa čak i nekim oblikom isceljenja kroz različite energetske neke stvari, gde možete da pomognete drugima, sve je to deo 12. kuće koja je na neki način deo našeg života. Eto, to je ovako u kratkim crtama. Naravno treba gledati fortunu u znacima, koja je dispozitor, to sam rekao, kako je ona postavljena i još neke detalje kako bi vidjeli koliko ona zaista može da donese sreće u naš život, a koliko zapravo neće biti nešto previše aktivno ukoliko nema snažnu postavku. Odmah da vam kažem, nemojte mi pisati u porukama datum i gde je moja fortuna, ja znam da obično kad ovakve klipove snimam, ljudi šalju datum i pišu gde je moja fortuna. Ja ne mogu da odgovorim na toliko pitanja, da ubacujem svačije podatke, da tražim fortunu, da gledam, da pišem svima. To je nemoguće. Oni koji dođu na astrološku analizu, pa kojih to bude interesovalo, ili koji jednostavno zakažu astrološku analizu, onda ćemo, ako ih interesuje, gde je njihova fortuna i da vidimo do koje mere je ona kod njih snažna, jaka i pozitivna, a izbjegavajte pitanja, odnosno takvog tipa, gde mi je fortuna, gde mi je Lilit, radit ćemo tačku smrti, tačku razvoda, tačku braka, tačku ljubavi. Ima puno tačaka, ali nemojte me jednostavno to pitati u porukama, jer je nemoguće da ja to svima gledam i odgovaram tako, već samo oni koji budu imali prilike i žele da slično se sa mnom sretnu, ili rade analizu, oni će jednostavno dobiti te informacije. Puno vas pozdravljam i želim da pronađete negde svi svoju sreću.